čovjeka koji razapinje Isusa Krista i mi smo razapili svoje grijehe. Krsta staja blizu, kad pogleda me on, nijednu reč ne izusti, a pogled govori, da voli me i jako kriv za smrt sam njegovu. Uvek sećat ću se ja tog nežnog pogleda, dokaza bi njega. Zapečat će u srcu mom, za uvek ostat će taj pogled koji silno govori. Savest muči me, jer vide kako zbog mog greha prikovan je on, a u drugim pogledom on reče opraštam ti sve, ja umirem da možeš ti večno živeti. Za uvek sećat ću se ja tog nežnog pogleda, dokaza bi njem dat. Za uvek